Ćao dragi ljudi, nova epizoda Jobsem uz kavu. Danas ćemo pričati o nešto malo zabavno. Nešto što je malo zabavnije. Ja ću vam pročitati jednu e-mail poruku koja mi je jedna žena napisala i neki momak, ne znam ti ja ko. Uglavnom, htio bi znati šta bi vi njemu ili njoj odgovorili. Slušajte. I ovo je, dragi ljudi moji, jedna vrlo tužna poruka. Ja mislim da moramo toj osobi stvarno pomoći. E, slušajte. E, ovako. Oprosti što ti se javljam ovako. Uključit ćemo neku malo tužniju muziku, zato što je ovo tužna situacija. Tako je 100% bilo. Oprosti što ti se javljam ovako. Otputovao sam u Kipar i moja torba, u kojoj je bila putovnica i kreditne kartice, su mi ukrali. Kontaktirao sam banku, ali treba im još vremena da mi naprave novu karticu. Mislio sam te zamoliti da mi posudiš nešto novaca koje ću ti vratiti po povratku. Treba mi 1300 eura da pokrijem troškove. Mogu ti proslijediti detalje o tome kako vi možeš slati, a kako mi možeš slati novac. Molim te, javi mi, je li to moguće. Željno iščekujem tvoj odgovor. Lijep pozdrav. Situacija. Oj, ljudi moji, me stvarno to je. Šta ću odgovorit na ovu? Šta ću? Mislim, jel ljudi stvarno misle da sam ja takav budala da ću poslati nekome pare 1300 eura I nadat se da će mi vratiti pare nazad. To je današnja epizoda Jobster uz kavu. Tu pričamo o svemu, o svijetu, o zabavnim stvarima, o ne znam ti šta. Ali šta ću ja odgovoriti? Napišite dole u komentare šta ću ja odgovoriti toj osobi. I recite mi, je li vas ikada neko prevario na taj način? Ili je probao prevariti vas na taj način? Recite mi, drago bih to pročitao te komentare i te događaje kod vas. Ljudi moji, eto, napišite mi nešto šta ću odgovoriti, odgovorit ću to i vidit ćemo šta će onda ta osoba nama opet odgovoriti nazad. Ajde, čujemo se, popijte kavu, uživajte, lijep dan vama i čao.